A na drugoj strani imate 69 dana protesta ispred gradske uprave. I vi ne smatrate za shodno da to treba da bude prilog svakoga dana. Doktore, opet lažete. Novinarka televizije Šabac Isidora Kovačević je više puta pokušala da intervjuiše učesnike protesta šabačkih naprednjaka, ali oni su svaki put odbili da kažu bilo kakvu rečenicu vezano za razloge zašto oni protestuju. Zbog čega ste vi na protestu? Sandra, neću. Ali ništa od toga. Ne razumijem. Nemoj to da radi. Lažno. Nemam govora. Zato...